Mi smo prethodno kolo pobedili, vi kažete vratila se atmosfera, ja kažem da ona nije ni odlazila iz naše slačionice kada se ne osvoje neki predviđeni bodovi, naravno da postoji određena doza nezadovoljstva. Ja na ovo prvenstvo gledam malo dugoročnije od jedne pobede ili poraza ili nerešenog rezultata. Iz kog razloga? Iz razloga što verujem da su dve stvari bitne i to sam mnogo puta ponovio za funkcionisanje jednog kluba. To je ambijent u slačionici i kvalitetan rad na treninzima. Mi smo tu jaki, mi smo tu nastavili nešto što smo imali prošle godine i gledat ćemo da ponavljamo igre kao što su bile prethodnom kolu i u nekim utakmicama iz prethodne sezone. A to znači jedan takmičarski naboj, dosta trčanja, dosta agresivne igre i kada to ne izostane, onda sve one stvari koje mi već imamo, to je talenat igrača i naša ta ofanzivna organizacija gde pravimo dosta šansi i stvaramo i dajemo golove, a onda će to doći samo po sebi. Strahinja Petrović se priključuje, bit će u protokolu, bit će na klupi. Nemanja Milošević, sačekat ćemo ga još jednu, mislim još jednu ili dve nedelje najviše, isto kao i Vukana Đorđevića. Ostali igrači su spremni i konkurišu za tim. Što se tiče sastava, pravilo bonusa određuje početnu ekipu, na poluvremenu su izmene tokom utakmice. Mi ove sezone ćemo želiti da koristimo više igrača nego u prethodnoj, i pogotovo zbog pravila da su i svi u protokolu i da imamo pet izmena. Biće ciklično, za utakmicu u prvo kola su određeni bonusi dobili prednost, u drugom kolu drugi, sada će opet biti nekih novih i to je proces. Ja želim da ti momci koji su na početku karijere osete da su bitan deo grupe. Ovo pravilo Fudbalskog saveza ide njima trenutno u prilog, ide u prilog razvoju srpskog fudbala i mi to poštujemo i ekipa je prihvatila to pravilo i idemo u ovu utakmicu sa iznivelisanim optimizmom, bez euforije. Pripremamo se kao i svake druge nedelje za utakmicu i želimo da nastavimo da skupljamo bodove, da budemo u pozitivnim rezultatima. Pojedinačno imaju nekoliko izuzetno kvalitetnih igrača, pre svih Dimitrija koji je specifičan igrač i stalna pretnja za protivničke ekipe. Mi smo bili srećni kad je bio kod nas, sada nije prijatno kad igrate protiv njega, jer on je igrač koji bukvalno iz ničega može da da gol. I to je vrhunski kvalitet. Pored njega imaju još nekoliko mesta koje su im snažna, ali isto tako i mi imamo. Naše opredeljenje se neće menjati, naša igra, ja, tu stvarno nema nikakvih tajni. Svaka utakmica mi idemo da pobedimo.